Slobodni timovi ove nedelje bili su New England Patriots, Carolina Panthers, New York Giants i San Francisco 49ers. Ovo je poslednja nedelja gde ćemo imati slobodne timove za ovu sezonu. Denver Broncosi su odigrali svoj meč 14. nedelje protiv Las Vegas Raidersa, svojih divizijskih rivala, i došli do vrlo ubedljive pobede, rutinske. Bo Nix je odigrao jako dobru utakmicu, nije bacio passing touchdown, ali nije pogrešio, imao je rushing touchdown na početku susreta. Bio je stvarno jako precizan i onako ovo je vintage boy igra, da tako kažem, igra koju je pokazivao tokom drugog dela prošle sezone, i mislim da će sve bolje i bolje on izgledati kako bude odmicalo i u tim najvažnijim borbama i u play-offu. Da, jednostavno ovaj tim bez nekog run potencijala ne znam kako će da izgleda. U ozbiljnijim mečevima, eto koliko već sledeće nedelje dolaze Packersi, što je izuzetno bitan meč, možda i najbitniji ove godine. Bez Dobbinsa će to biti malo teško, ali RJ Harvey je odigrao fantastičan meč, imao je 100 scrimmage yardi. Ispostavlja se kao jedan od korisnijih igrača u tom napadu Denvera. Receiveri imaju malo problem s ispuštenim loptama, ali sve je to okej. O-line je dobar, odbrana je dobra i mislim da ovaj tim ne treba da brine, pogotovo ako se ti playoff mečevi budu igrali na Mile High-u. To će biti još jedan dodatan plus, onako januar, hladno vreme, razređenost vazduha, dobra publika. I verujem u ovaj tim i mislim da stvarno mogu da pruže dobre partije. Što se Raidersa tiče, tugaljivo, mislim oni su se oprostili davno od bilo kakvih ozbiljnih ambicija, do te mere čak da smo videli Kennya Picketta na terenu koji je izgledao poprilično fino obzirom na njegove malecne šake, tako da, ali ono, opet, to je garbage time i ne računam to nešto ozbiljno, ali mislim da može da bude backup, što da ne. Thursday Night Football utakmica odigrana je u Detroitu između Lionsa i Cowboys i Detroit je došao do pobede. Generalno kontrolisali su utakmicu tokom čitavog njenog toka, međutim Dallas se nije predavao. Najkorisniji njihov igrač u ovoj nedelji bio je Brandon Aubrey koji je pogodio 5 field golova. Mnogi od njih su bili sa 50 plus yardi, jedan je bio sa 63 yarda koji je izgledao kao da može da ga šutira sa 70 bez problema. Iskreno začudio sam se malo kad je Cam Little bio taj koji je oborio NFL rekord izvanično, doduše ne toliko jer ga je oborio već u predsezoni, ali mislio sam da će Aubrey da dođe do njega, međutim to se nije desilo, mada imaće prilike sigurno. Poraz koji baš nije trebao Dallasu, mislim da su im šanse za playoff jako male u svakom slučaju. Da su dobili Detroit, mislim da bi mogli da se uključe čak u tu borbu, ali sad mislim da su šanse ekstremno niske. Što se Detroita tiče, bila im je važna ova pobeda da uhvate priključak za Packersima i Bearsima, ali bit će sa njima borba. Eto, šteta što takav skill set se ovako muči i eto istakao bih Jamira Gibbsa koji je odigrao monstruoznu partiju, koji igra cele sezone jako dobro. Prešišao je Barrya Sandersa, mislim stvarno igra fenomenalno i on je motor ove ekipe i glavni igrač, tako da vidjet ćemo u narednim nedeljama šta sudbina donosi Detroit. Možda i najbolju utakmicu ove nedelje odigrali su Cincinnati Bengals i Buffalo Bills, i onako jedna snežna utakmica. To je najbolja atmosfera u kojoj se igraju NFL mečevi bez ikakve dileme, još na Buffalovom stadionu koji je poznat kao jak domaći teren, ali to nije smetalo Cincinnati Bengalsima tokom većeg dela ove utakmice. Odigrali su stvarno jednu fenomenalnu partiju. Joe Burrow je imao 4 passing touchdowna pre te poslednje četvrtine kada je napravio 2 velike greške. Prvo je bacio interception i pick six za Christiana Benforda koji je junak ove utakmice bio. Nakon toga je bacio i drugi presečeni pas i tu je manje više utakmica bila gotova. Da ne bude samo da krivim Bengalse, da tako kažem, za ovu izgubljenu partiju, moram da napomenem i Josh Allena koji je odigrao onako jednu njegovu MVP-evsku utakmicu. Stvarno je bio fenomenalan, mislim šta treba govoriti o ovom čoveku, jedan od najboljih igrača lige, trenutni MVP, čovek koji baš vuče Buffalo. Mislim da kad su potpuno zdravi imaju fin skill set u napadu, nije to nešto elitno sad da kažeš, ali može da se radi i tekako sa tim. Liability Buffalo je odbrana i to će ih, ja mislim, koštati nekih većih rezultata i u bitnim tim mečevima. Vidjet ćemo, ne znam, ako Allen odigra ovako, mislim da mogu lagano da dobiju Patriote, mislim lagano, ništa neće biti lagano, ali opet kažem, Allen ako bude vukao, bit će to sve okej. Odbrana Patriota je nezgodna, udaraju, tako da mu neće biti ni malo lako, jer znamo kako se provao protiv Houstona pre nekoliko mečeva i vidjet ćemo, ako Allen stavi Supermanov plašt i povede ovu ekipu, mislim da mogu da dobiju i da se
potpunosti uključe u borbu za to prvo mesto. Što se Cincinnatija tiče, mislim da je ovaj poraz opraštanja od bilo kakvih playoff ambicija, eto, žali Bože, skill seta i elitnog quarterbacka i 2 hvatača koji imaju kada im je odbrana šuplja i jednostavno ne mogu ništa apsolutno da urade tokom čitavog trajanja ovog meča. Ramsi su gostovali u Phoenixu, Arizona Cardinalsima i došli do jedne vrlo ubedljive i lagane pobede. Mislim, ovo je bilo gotovo u trećoj četvrtini kada su Ramsi otišli na veliku prednost i generalno Arizona se držala još rezultatski u prvoj četvrtini, u prvom poluvremenu, međutim trčanje je ovde odradilo veliki posao i Blake Corum i Kyren Williams su bili sjajni. Mislim, i pas je bio fenomenalan i Puka Nakua i tight endovi, taj što se kaže 13 personnel koji koriste LA Ramsi stvarno funkcioniše na izuzetan način. Nakua da je bio zdrav bi mi bio wide receiver broj 1 definitivno u ligi, to u ovom slučaju ide Jacksonu Smithu na Jigby, ali nema veze. U svakom slučaju Ramsi su, kažem, možda i najkonkurentnija ekipa u NFL-u trenutno, kažem, jedini problem im je specijalan tim, otpustili su Kartija, vidjet ćemo kako će da se to odradi sa ovim kikerom. Što se tiče Cardinalsa, da, mislim, tu najveće pitanje ostaje gde će Kyler Murray otići na kraju sezone, jer mislim da on više neće biti u ovom timu. I Roman Wilson je odigrao brutalnu partiju u odsustvu Marvina Harrisona juniora, ali to nije bilo dovoljno da Cardinalsi urade išta konkretnije. Možda su nam iznenađenje nedelje servirali New Orleans Saints i ne možda, nego ovo je bilo iznenađenje nedelje. U divizijskom duelu koji je odigran u Tampi, Saintsi su uspeli da šokiraju domaćina i zabeleže treću pobedu u ovoj sezoni. Šta reći, jedna ružna, gadna utakmica odigrana po lošem vremenu i po lošem terenu, jer ovo je prirodna trava i otvoren krov, tako da nisam nešto pretvarano puno ni očekivao iskreno, ali Tampa ovo nije smela sebi da dozvoli. Eto, najviše se u ovoj pobedi raduje Carolina, definitivno, jer oni jure to prvo mesto sa Tampom u diviziji. Vidjet ćemo, odlučivaće ti međusobni dueli o tom poretku, ali Tampa se izblamirala, igraju baš loše u poslednjih nekoliko nedelja. Napad nije toliko loš, ali odbrana je malo popustila. Realno, Tyler Shough je odigrao najbolju utakmicu u svojoj mladoj NFL karijeri i pokazao fin potencijal, tako da vidjet ćemo šta može da bude od toga u nastavku. A Miami Dolphinsi su došli do vrlo lagane pobede protiv New York Jetsa, još jedan divizijski duel koji je odigran u ovoj nedelji. Nemam šta posebno puno da kažem za ovaj meč. Jetsi su jedino nešto prikazali kada su vratili onaj punt za touchdown i generalno taj kick-off punt igra im je bila jako dobra tokom čitave godine i specijalni timovi su ih vadili, jer realno napad ne igra uopšte dobro, odbrana pokušava, ali kada traduješ 2 ključna igrača nema od toga leba. Miami u prvoj četvrtini došao na 3 poseda prednosti, tu je manje više meč bio gotov. Jesu pokušali Jetsi da se vrate, ali kažem nije bilo dovoljno. Ovu utakmicu nije odigrao ni Justin Fields ni Tyrod Taylor, nego third string quarterback, što nikada nije dobro i generalno male su šanse za pobedom, jedino ako ne napravi neko baš ogromno čudo pa odigra briljantnu utakmicu, ali to se ovoga puta nije desilo. I Jetsi, kažem, u rebuild sezona imaju te pikove, vidjet ćemo kako će ih iskoristiti novi GM. Aaron Glenn, vidi se pomak, mislim da je kultura jednostavno drugačija, ali kada imaš limitiran tim, to ne može da se ispolji nekim velikim brojem pobeda i Jetsi čekaju samo narednu sezonu. Još jedna utakmica koja nije bila nimalo neizvesna, odigrana je u Minnesota između Vikingsa i Commandersa i Minnesota je apsolutno razbila Commanderse, šta reći, oni ostavila ih je na nuli, mislim, to dovoljno govori o svemu. Vrlo dobra partija Minnesota, all around, odbrana je zategla i bila veliki faktor u ovoj pobedi, ali JJ McCarthy je odigrao vrlo dobru utakmicu, eto, bacio je 3 touchdown pasa i bio je onako vrlo solidan, nije puno pokušavao, dosta je i trčala, ali Minnesota je ovde u odbranom pre svega došlo do pobede, najviše vidi se ta veza McCarthy-a Edisona da radi, Justin Jefferson onako malo plače u uglu tamo, jer ne dobija dovoljno lopte koliko bi on možda hteo i želeo ili trebalo da dobija, ali da, rutinska pobeda, Commandersi su se oprostili od nekih ambicija, definitivno Minnesota isto nema neke prevelike šanse da se bori za bilo šta, ali opet lepo je pobediti. U utakmici Jacksonville i Coltsa nije trebalo nešto pretarano puno da pričam, jer su Jacksonville Jaguarsi došli do jedne vrlo ubedljive pobede. Na početku susreta je to bilo
još i konkurentno, držali su se kolce koliko god su mogli, međutim, ključan detalj na ovom meču jeste to da je Daniel Jones pokidao Ahilovu tetivu, rest in peace Indiana Jones run, bilo te baš zabavno gledati. Onako niko nije očekivao da će se to desiti i da će takve pobede upisivati kolci na početku ove sezone, međutim sada definitivno padaju, što koriste i Jacksonville i Houston Texansi, spoileri opet, ali kažem, ključna vest, Daniel Jones je pokidao Ahilovu tetivu i vidjet ćemo da li će uspeti da se vrati do početka naredne sezone, a u njegovom odsustvu je Riley Leonard igrao na ovom meču i bio fin, korektan, ali ništa posebno, obzirom da je Anthony Richardson na IR listi, nemaju na koga da se oslone osim Lenarda, tako da je morao da igra, ali to će se promeniti jer juče je izašla jedna od najneverovatnijih vesti koje sam ja ikada pročitao otkad pratim NFL, stvarno jedan šok. Philip Rivers se vraća, znači legendarni quarterback Chargersa, čovek koji je predvodio tu franšizu mnogo godina unazad. Bio je u Coltsima u onoj COVID sezoni, generalno tomu je bila poslednja sezona koju je aktivno odigrao kao igrač, međutim, eto 5 godina kasnije se vraća na velika vrata sa 44 godina, 11 deca i 2 unuka. Izgleda da Philipu Riversu nikad nije dosta fudbala, završio se srednjoškolski fudbal, tako da mora nešto da radi, a mora neko i da prehrani 11 gladnih usta u ovom kriznom vremenu inflacije, jel tako? Mislim, šalu na stranu, ne znam šta će ovo doneti, da li će igrati sledeće nedelje, verovatno hoće, vidjet ćemo koliko je on fizički i mentalno spreman da se posle duge pauze vrati na teren, ali kažem, ovo je jedna od šokantnih vesti. Ako čovek uspe da ih uvede u playoff nekako u ovoj konkurenciji Texansa i Jaguarsa, odmah ga treba primiti u Hall of Fame, bez ikakve dileme, jer napravit će stvarno neko neverovatno čudo. Ovo je još bolje od priče Joea Flacka, mislim. Rivers duže odsustvovao nego Flacco, tako da onako jedva čekam da vidim u kom izdanju će kolci izaći i na što će Philip Rivers ličiti. Derbi divizije NFC Severa odigrali su Green Bay Packers i Chicago Bearsi. Kroz prvo poluvreme jedna vrlo tvrda utakmica. Jesmo videli 2 touchdowna Green Bay Packersa, ali samo 3 poena Chicago Bearsa. Međutim, u drugom poluvremenu se meč u potpunosti otvorio. Chicago je počeo da igra ofanzivno, onako prepoznatljivo kao što su igrali prethodnih nedelja. Međutim, Green Bay je uspeo da dođe do pobede. Ključan moment na ovom meču bio je presečen pas Caleba Williamsa u end zone na bukvalno istu akciju koju je odigrao protiv Filadelfije nedelju pre ovoga. Dobar scouting Packersa je učinio da iznudi presečen pas od Caleba Williamsa i uspeli su da dođu Packersi do pobjede, sada su oni opet prvi u NFC Sever diviziji. Generalno mislim da su frontrunneri za prvo mesto u ovoj diviziji. Napadački skill set im je fantastičan, odbrana zna da udara kada hoće, ali kažem, imaju te ponekad padove u igri, pa vidjet ćemo kako će se to odraziti na njihovu igru u budućnosti. Za Chicago, mislim, oni su premašili očekivanja koje sam ja iskreno imao. Mislio sam da će imati negde 8-9 pobjeda, ali da neće biti u nekoj playoff trci. Više sam iskreno očekivao Detroita, ali da, igraju jako dobro i vidjet ćemo šta će ta trka doneti i ko će u playoff iz ove divizije. Bottom ball! Tank ball time! Tennessee Titansi su odigrali najbolji meč u ovoj sezoni, znači tim koji je pre ovog susreta imao jednu pobedu u 12 mečeva, odnosno u 13 nedelja, je došao do druge pobede, ali ovog puta se njihovi protivnici nisu apsolutno raspali kao što je to bio slučaj sa Arizonom. Ok, doći ćemo i do toga, ali moram da kažem, Tennessee je napadački odigrao fantastičnu utakmicu, trčanje je funkcionisalo konačno, eto, malo zaboravljeni Tony Pollard je odigrao brutalnu partiju, isto je taj J. Spears doneo svoj doprinos u tome i generalno Titansi su onako timski zabeležili jednu vrlo važnu pobedu. Mislim, ne znam sad koliko je važno obzirom da im šteti šansama da budu prvi pik na draftu, međutim oni imaju franšiznog quarterbacka u vidu Cama Warda i nije im toliko hitno da biraju quarterbacka na sledećem draftu, pa vidjet ćemo da li će oni namerno tankovati ili ne. Vidjet ćemo da li će pobeđivati
vidjeti u nastavku da li će moći da dolaze do pobede ili ne. Što se Brownsa tiče, Šedur je odigrao dobru utakmicu, 350 plus yardi, 3 touchdowna, sve je to bilo na mestu, mislim da, opet kažem, bolji je mnogo igrač od Dylana Gabriela, ali treba mu vremena još uvek. Mlad je napad Clevelanda, Sam Judija i Njoku, a manje više to su ruki i vidjet ćemo, mislim da Šedur ima fin potencijal. Na kraju su Brownsi mogli da dođu do pobede, prelep pas za Haralda Fenina je bacio Šedur na ove fade ruti, međutim raspali su se u potpunosti na konverziji za 2 poena i Titansi su na kraju uspeli da dođu do pobede. Još jedna neverovatna scena koju moram da izvadim iz ovog meča jeste to da se Grant Delpit propisno obrukao, hteo je nekim catcherskim MMA potezom da sekuje Kema Warda, ali to mu nije prošlo i onda vidiš u sledećoj sceni da se još jedan DB Cleveland Brownsa valja na zemlji i verovatno se sapleo i onda se krenuo da se kotrlja i što je najgore, Kem Ward nije uspeo da kompletira pas iz tog pokušaja, bacio je loptu u aut jer je bio pod pritiskom. Apsolutni bioskop. Mislim, to je draž utakmica koju igraju timovi koji imaju 5 pobjeda sve ukupno, tako da bilo je baš zabavan meč za gledanje i bravo za Tennessee koji je odigrao najbolju utakmicu ove sezone definitivno. Steelers i Ravens, jel moram stvarno da pokrivam ovu utakmicu? Jedan meč velikih rivala koji imaju 2 trenera koja se onako bore za svoje mesto u ligi u narednoj sezoni i eto, Pittsburgh dolazi do pobjede na kraju. Mislio sam u prvom poluvremenu da će ih razvaliti, kako su igrali, eto, Aaron Rodgers je uspeo da se pojavi kada Mike'u Tomlinu posao visi na koncu i taj 9-8 skor i vidjet ćemo da li će Steelersi zapravo ući u playoff sa tim rezultatom koji imaju već onako godinama otprilike. Su poznati kao tim koji jedva završava sa preko 50% pobjeda, tako da vidjet ćemo, ali Baltimore se borio, pokušali su ofanzivno da se vrate, ali ovo ne liče ni na šta. Lamar Jackson ne igra uopšte dobro nakon povrede, što je možda očekivano, da ga i dalje verovatno muči, ali mislim da možda i ne želi da igra, iskreno. Spekuliše se o tome da Lamar ne voli Harbaugha, da će tražiti verovatno otkaz, da Harbaugh više neće predvoditi Ravense od naredne sezone. Video sam neki post na Redditu u kojem je bilo neverovatno da verujem, ali evo ostavit ću sa strane, pa ko gleda, ako iko ovo gleda neka pročita, baš je zanimljivo. U svakom slučaju mislim da ima i tu malo istine, neću da lažem, ali da, igraju još jednom u sezoni, ovoga puta na stadionu Steelersa, pa vidjet ćemo, nije ovde još trka gotova, ali Steelersi opet postaju front runner za osvajanje te divizije, ali mislim da od nekog ozbiljnijeg playoff rana nema apsolutno ništa. Seahawks i Falconsi su odigrali svoj meč i kroz prvo poluvreme ovo je bila tvrda utakmica, niko nije postigao touchdown, videli smo 4 field gola sve ukupno, ali sve se to promenilo od momenta kada je Shahid vratio kick-off. Bukvalno prva akcija u drugom poluvremenu, Shahid je vratio loptu za touchdown i od tada Seahawksi kreću da igraju. Darnold je bacio jedan presečan pas u prvom poluvremenu, ali onda je pronašao Jacksona Smith-Njigbu koji igra fenomenalno ove godine, koji je jedan od najboljih receivera na tim vertikalnim rutama i kao duboka pretnja. Darnold je posle bacio još jedan touchdown pas za Coopera Kuppa i manje više utakmica je tu bila rešena i Seahawksi su došli do 10. pobede, igraju stvarno dobro, izjednačili su skor koji su imali prošle sezone, ali ovoga puta će verovatno ući u playoff, mislim neverovatno, nego 95% šanse da će ući i nezgodan su tim, tako da vidjet ćemo šta će se sa njima dešavati. Da, trener Atlante se zove Raheem Morris, da, ali njegovo prvo ime je DeJon Hold. Kao da ime Raheem nije dovoljno impliciralo da je tamnoput, još mora da se zove DeJon Hold, ma samo mu zbog ovog imena treba dati otkaz, a ne zbog toga što Atlanta izgleda kao jedan od najloših timova u ligi trenutno, samo zbog imena. Jedna neverovatna utakmica koja je odigrana u Sunday Night Footballu između Texansa i Kansas City Chiefsa i Houston je uspeo da dođe do još jedne pobede. Odbrana Houstona se ne šali, stvarno udaraju jako i verovatno su najbolji unit u ligi, koliko god ja voleo moje Broncose, mislim da Texansi imaju broj 1 odbranu i eto, vrlo bitna pobeda Houstona za nastavak te borbe za prvo mesto u AFC Jug diviziji tog wild carda, ali veća stvar je to da su Chiefsi apsolutno implodirali
ove sezone, 6-7 vrlo male šanse da se nađu u play-offu, divizijska titula im je izgubljena, mislim Mahomes je odigrao verovatno jednu od najgorih utakmica koje ja pamtim lično od njega, 0 touchdownova, 3 presečena pasa, stvarno nije ličio na sebe, online im je ispovređivan, bukvalno ja mislim da imaju jednog startera u ofenzivnoj liniji sve ovo vreme, ne znam, trčanje slabo funkcioniše, mislim to je posledica ofenzivne linije, ali kažem ni Hunt ni Pacheco ne igraju dobre sezone, jeste da imaju fine hvatačke pretnje, ali ništa od toga nije vredelo i Kansas onako mora da vidi šta žele dalje u nastavku sezone, ali bitnije za sve nas je to da je pakt sa đavolom istekao, tako da rejoice everybody, barem na ovu sezonu. I poslednja utakmica odigrana na Monday Night Football, sastali su se Eaglesi i Chargersi i Chargersi su došli do pobjede, ali ovo je bila nerealna utakmica za gledanje. 4 presečena lopte Jalena Hurtsa, Herbert sakovan 7 puta, čovek igra bez ofenzivne linije i sa jednom rukom dolazi do pobjede. Mislim, stvarno neverovatne stvari se dešavaju. Tvrda, neizvesna utakmica od ovog meča se bukvalno može kompilacija lowlighta sastaviti i popunit će video. Grešili su i jedni i drugi, bilo je tu loših poteza, ali videli smo i neke dobre, mislim da su trkači na obe strane bili jako dobre, eto vratio se Marion Hampton, konačno za Chargers i nastavlja sa dobrim igrama. Barkley je odigrao fino, ali opet kažem, Philadelphia, ja ne znam stvarno šta je sa ovim timom, odbrana im je dobra, može da odigra jako fino, ali napad je katastrofa, eto uvek u nekoj nedelji bude loš ili neiskorišćen, ovoga puta to je Jalen Hurts bio koji je bacio 4 presečena pasa, kažem, ne znam, ne uliva mi poverenje ova Philadelphia. Chargersi su onako i dalje živi, imaju 2 meča za ostatka za Broncosima za tu borbu u prvo mesto u AFC Zapad diviziji, ali vidjet ćemo šta će se sa njima dešavati. I da, Jalen Hurts je bukvalno postao prvi igrač koji je 2 puta izgubio loptu, znači prvo je bacio presečan pas, pa je onda pokupio fumble od čoveka koji mu je presekao pas, pa je onda on fumblovao isti taj fumble, znači nerealne scene su se desile, ali da, kažem, ova Philadelphia minimalo ne uliva poverenje za bilo kakav ozbiljniji uspeh. Tako da, to je to. Hvala na gledanju, God bless Bo Nix, God bless Sean Payton, God bless Denver Broncos i dajte šansu američkom futbolu, nećete se razočarati. Don't really care. My mom thinks we'll win, so that's all that matters.